Vaša životna deviza? Pobeda je ništa, poraz nešto, ali borba sve. Život je borba neprestane. Vaš najveći profesionalni uspeh? Što do sad nisam bio u prilici da se kajem. Još. Postojanje televizije Most u Novom Sadu. A neuspeh? Što nisam Studio B vratio deoničarima. Još. Ima ih više, ali ne mogu da ih gradiram. Ko vam je uzor u politici? Ljudi koji su reformisali svoje zemlje. Ataturk, Adenauer, Kennedy, kralj Juan Carlos, Zoran Đinđić. Pojedini događaji, a ne ličnosti. Opišite jednim pridevom političku scenu u Srbiji. Usporavanje nazadovanja, dakle napredak. Nestabilna. Tri glavna zadatka nove vlade. Primena sporazuma sa Evropskom unijom, dakle Mladić u Hagu. Razbijanje monopola, jačanje konkurencije i istorijski dogovor sa Albancima. Dovoljno će biti ono prvo. Bolji standard stanovništva i investicije, i Kosmet i Evropa, borba protiv kriminala i korupcije. Koji je ministar za vas najveće iznenađenje? Tomica Milosavljević. Tomica Milosavljević ponovo. Da li će nova vlada biti postojanija od prethodne? Od nas zavisi. Uveren sam u to. Da li će nova vlada uhapsiti Ratka Mladića? Dobrovoljno se predati neće. Težak zadatak. Da li će nova vlada nastaviti da sprovodi akcioni plan za Kosovo? Nadam se da neće i nadam se da nećemo morati mnogo da insistiramo na to. Sigurno, ali treba nam bolji plan. Da li će nova vlada promeniti rukovodstvo RTS-a i politike? A vlada to ne može, ali sam siguran da će evropskim poslovima tamo bolje odgovarati neki drugi ljudi. Moguće, ali postavlja se pitanje zašto. Zašto je raskinut koalicioni sporazum radikala, socijalista i DSS-a? Pa zato što je mlada našla boljeg mladoženju, onog koje više voli. Je li ugrožavao dogovor na republičkom nivou? Opišite jednim pridevom odnose SPS-a i LDP-a. A potpuno jedinstvo. U vlasti ne možemo biti zajedno. Nerazumevanje. Da li je za vas prihvatljiva saradnja SPS-a i LDP-a u lokalnoj vlasti? Lokal nije vlast, nego servis građana. Dakle, u vlasti, uključujući Beograd, nije prihvatljiva. Teško pitanje, ali ne i nemoguće. Ko će biti novi gradonačelnik Beograda? Dragan Đilas. Onaj koga izabere većina u Skupštini Beograda. Da li je Vojislav Koštunica otišao u istoriju? Da, poslaše ga tamo građani Srbije i njegovi mentori iz inostranstva. Teško je otići u istoriju. Kako vidite nacionalno pomirenje? Pa da Sulja i Rasim u Novom Pazaru zajedno vladaju, ali kao što vidimo, to nije moguće. Kao lek. Nema dobar ukus, ali daje dobre efekte. Šta za vas znači Evropska unija? Predvidljivost, efikasnu državu, sigurnost imovinsku i životnu, životne i poslovne šanse i pripadanje društvu koje napreduje. Pa to je skup standarda koji daje šansu. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju sa Kosovom ili bez njega? Nadam se pre njega. Sa Kosmetom. Opišite jednim pridevom Borisa Tadića. U šansi. Hrabar. Mirka Cvetkovića. Pristojan. Smire. Ivicu Dačića. Star, mali još uvek. Inteligentan. Čedomira Jovanovića. Daleko videći. Neshvaćen. Kako vidite svoju stranku za 5 godina? Vodi vladu koja je stvarno proevropska. Kao savremenu partiju levice, sa uticajem na srpskoj političkoj sceni. A stranku drugog sagovornika dvougla? Kao deo jedne veće stranke levice. Kao legalizovanu frakciju Demokratske stranke. Kako vidite Srbiju za 5 godina? 5 godina bliže punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Kao veliko gradilište. Exit ili guča? Exit, pa guča, ali ne ovakva. Rock'n'roll. Ćirilica ili latinica? Srpski se piše na oba pisma. Ćirilica. Moskva ili Vašington? NATO, pa Evropska unija, a posle je sve jedno. I Moskva i Vašington. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Srčanost i to što je shvatio da je Milošević istorija još dok je on bio živ. Upornost. Šta mu zamerate? Izjavu sreće i ushićenja zbog ubistva Đinđića. Ništa. Šta biste mu poručili? Ako je prošlost zavisila od njega i njegovih drugova, a sadašnjost bar delimično zavisi
budućnost svakako neće ni malo. Viski sa ledom.